Zgubiš batine, bre. Sve je bilo. Šta je bilo? Šta je bilo? Sedi na stolicu, ne slovićete! Sedi na stolicu svoju. Šta je bilo? Sedi na stolicu. Šta skrivajte ovog? Sedi na stolicu, udario sam ti šamar, sedi na stolicu. Nema mi slušalice, su mi na glavi! 3.500, sedi na stolicu! Sedi na stolicu, bre, šamarat ću te opet. Ajde. Nemoj mi slušalice. Sedi tamo na stolicu! Sedi, imaš 3 sekunde, 1. 2. 2,5. E vidiš kako je se usro, Tako je seo, mali, joj, kako sluša, Nisam se uopšte. Ne, nisi. Au, brate, ovo je bilo jebeno. Kakav vrata, ubije me 2 puta, a ti još tu počeš da ne Alo, kažeš. preponesu me polaj kakav pičić mali, ajde dođi vam pičić. To sam vidio Miljan, rekao, dajde ja da se kučim, bre, dobio si 2 šamara, sedi, ne smeš da zeneš, sad sedi. Sačekaj, zakunci se da si mi pipno po licu. Boga mi moga, pipnuo sam te po licu. Da si mi šamario? Šamar sam ti udario, boga mi. Kakav šamar? Šamar. Pa da šta je šamar, rukom udar po licu. Pomazio si bat, pa samo to i smiješ da me pomaziš. Samo to i Alo, smiješ. ustaću ti i šamarat ću te ću. A ja kad krenem tu da ti pičkice. Tiho, nemoj slušalice na glavi 3.500. Tako je bre. Ali skuplje su slušalice nego cijela tvoja glava. Alo bre, nego tvoj život su skuplje bre, raspali čoveče bre, slep, jedan parazitičina ona klasična. Ajde još malko. Ajde još malko. Ajde. Tip bastard. Ajde još malko. Ajde istripuj se, molim te bat. Ajde.